100 ljudi je učestvovalo u realizaciji ove izložbe. Nekih godinu i po dana smo pronalazili vrlo interesantne ljude širom, uglavnom Srbije i u regionu, koji su čuvali ljubomorno te svoje eksponate. Tako da smo od tih ljudi prikupili eksponate, kao i od raznih organizacija koje su nam darovale te neke svoje eksponate koje čuvaju iz perioda od 50. do 90. godine, perioda koju mi obrađujemo na ovoj izložbi Živio život. Mi smo imali samo otprilike negde oko 400 kvadrata, tako da smo uspeli jedan mali deo da postavimo izložbe, a nadamo se da ćemo uskoro moći da je proširimo, možda čak ispred muzeja, tako da, ali to ćete biti obavešteni naknadno u svakom slučaju. Muzej će raditi od 10 časova do 8 uveče, svakim radnim danom i subotom i nedeljom, zapravo samo ponedeljkom neće raditi, tako da svi su dobrodošli, mogu grupne posete da se najave, postoji broj telefona na sajtu, čak i na flajerima, na plakatima, tako da moći će svi koji budu zainteresovani, naravno, pronaći informaciju da dođu.